Poštovanje, moje ime je Žarko Petrović, a ovo je psihološko savjetovalište. Današnja tema, ponašanje. Pod ponašanjem se podrazumeva sve što pojedinac radi ili ne radi u datom momentu. Postoji neki oblici ponašanja koji su patološki, odnosno škodljivi tokom neurotskog poremećaja, odnosno oni održavaju neurotski poremećaj. U ovu grupu patološkog ponašanja spada bežanje, izbjegavanje i sigurnosno ponašanje. Bežanje kao patološko ponašanje jeste odem u situaciju, javi mi se neka vrsta anksioznosti, panike, socijalnog straha, obsesivnosti ili bilo kog drugog neurotskog spektra i tog trenutka ja odlučim da odem iz te situacije. Bežanjem iz te situacije, šta se dešava? Anksioznost počne da raste, ja ne mogu da tolerišem i da trpim, ja pobegnem i anksioznost padne. Sklonio sam se iz situacije koja izaziva anksioznost. Situacija uopšte ne izaziva anksioznost. Ona nije stvarni uzrok, ona je okidač. A nije stvarni uzrok. Neuroza je u nama. Mi nosimo uzrok i on je u nama, u našem psihičkom sistemu. Zato bežanje jeste oblik ponašanja koji tog trenutka donosi olakšanje, na duge staze održava patologiju. Izbjegavanje jeste uopšte i ne odem u situaciju koju ja mogu da predvidim da će se desiti nešto iz anksioznog ili tog neurotskog spektra. Što znači da uopšte se ne izložim. I to je loše. Treći oblik ponašanja jeste sigurnosno ponašanje i najčešći oblici sigurnosnog ponašanja jesu stvari, objekti ili ljudi koje vučemo sa sobom jer mi ne možemo sami. Plašice, lekovi, drugi ljudi, ne možda vozimo automobil sami, mora neko s nama da bude. Volimo samo roditelja, sestra, momka, majku, devojku ili bilo kog drugog. Svi ti oblici ponašanja omogućavaju da funkcionišemo na određen način, ali na duge staze učvršćuju patologiju. Znači, bežanje, izbjegavanje i sigurnosno ponašanje je sve ono što mora da se eliminiše. Moramo da shvatimo da naša neuroza ne zavisi od spoljašnjih faktora situacija, već je ona u nama. I to me podsjeća na jednu priču koju sam čuo, a to je kada je momak hteo da se zamonaši i prišao ovo isposniku i rekao ja želim da odem u manastir, želim se zamonašim se, želim svoju keliju, želim da budem bliži Bogu. I on ga pita zašto? On kaže, ne mogu ja da podnesem više ove pritiske, svađe, gordosti, bezobrazluk, lopovluk i grozote ovog sveta koje sam okružen, hoću da pobegnem i da budem bliži Bogu, iskreni Bogu. I monah mu je rekao, šta misliš da ćeš da pronađeš tamo? On kaže, pronaći ću mir. Kaže, pronaći ćeš samo ono što si poneo sa sobom. Što znači? Tvoj problem nećeš da rešiš tako što ćeš da se zatvoriš u keliju i budeš bogoljuban. Mora se reše i unutrašnji psihički konflikti i kompleksi kako bi izašao kao kompletnija ličnost. Ja ne znam šta se desilo sa tim momkom, ali znam da poruka koju monah šalje jeste jasna. Nemoj da očekuješ da je spoljašnji svet razlog tvojih problema. Moraš da ih rešavaš unutra. Ako vam se dopao ovaj video, molim vas, šerujte, subscribeujte se.